Ivanu, a mi idemo da čujemo priču o prorocima. Čuveni kremanski proroci Mitar i Miloš Tarabić predvideli su brojne istorijske događaje, a veruje se da čitav ovaj kraj ima neku mističnu moć da utiče na sudbinu sveta. Tamo ima jedno bure i čiji lik se pojavi, taj pobedi na izborima. Prošli put na izborima se pojavio u tom buretu lik Bajdera i on je pobedio. Ako se sad pojavi lik Trumpa, pobedit će Trump. Sada ćemo da vidimo šta predviđaju, a tu priču nam zapravo donosi Vukica Lazović. Upravo tako, drage kolege, ja vam želim dobro jutro vama i našim gledaocima. Ja se ovoga jutra javljam iz Čačka i kao što vidite, vreme je prijatno, nema vetra, nije neka vrućina, ali važno da neće da bude hladno i da neće biti kiše. U svakom slučaju, vremenske prilike nam idu na ruku da malo uštedimo i električnu i toplotnu energiju. E sad, što se tiče kremanaca i kremanskog proročanstva, ali i američkih izbora, tu je jedna veoma zanimljiva priča. Kao što znamo, Tarabići su iz Kremana i oni su prorekli mnoge istorijske činjenice koje su se kasnije ispostavile kao tačne. Ali ono što je zanimljivo jeste da je to kremansko proročanstvo često zloupotrebljivano i pogrešno tumačeno. Štampane su brojne knjige i poznavaoci tog dela, da kažemo, kremanskog proročanstva, kažu da često to nije bilo tačno ili je bilo pogrešno interpretirano. A ono što je zanimljivo jeste da su se na to kremansko proročanstvo pozivali mnogi političari, ali da je problem nastajao što su oni svi dolazili u Kremna tražeći neku poruku, tražeći potvrdu da su baš oni koji treba da dođu na vlast. Međutim, nisu se, kažu posle, kremanci dovoljno odužili Kremnima, zaboravili i na proročanstvo i na Kremna i nekako se ta njihova vladavina vrlo brzo završavala. Kažu da je jedini vladar koji ispoštovao Kremna i slušao kremansko proročanstvo kralj Petar I. oslobodilac Karađorđević i znamo da je njegova vladavina bila trajna, mirna i kvalitetna. On je, kažu kremanci, natirao svoga sina, budućeg kralja Aleksandra, da dođe u Kremnu i da napravi prugu, to je sadašnja čuvena Šarganska osmica, a pruga u to vreme bila je kao nekoliko autoputeva za taj kraj. Dakle, ono što je zanimljivo i ono o čemu se naročito ovih dana priča jesu američki izbori. E sad, kakve veze Kremna imaju sa američkim izborima? Pa kažu da je na prethodnim izborima, kada je Trump pobedio, iako je praktično bio outsider, jedan gospodin došao i rekao da bi trebalo da se stavi Trumpova slika u jedno bure. To bure, kaže, ima moć da svaku poslovnu želju pretvori u stvarnost, a u tom buretu se upravo krio kralj Petar Karađorđević kada je bežao od Obrenovićevskih pandura. Dakle, u to bure se stavi fotografija, zamisli se želja i kažu 100% se ispunjava. Dakle, pre par godina, dakle, kada su bili izbori na kojima je Trump pobedio, stavljena je Trumpova slika. I kako nam je rekao Dragan Pjević, u čijem domaćinstvu se to bure i nalazi, koji je, kaže, najverodostojniji tumač kremanskog proročanstva, Trump je pobedio. E sad, oni su njemu pisali, i kada je on postao predsednik Sjedinjenih Američkih Država, oni su njemu pisali i rekli da bi trebalo da dođe u Kremna i da pomogne Kremna, jer, rekli smo, to je uslov za trajni ostanak ili dug ostanak na vlasti. Međutim, Trump se zahvalio na njihovoj pažnji, ali ništa više od toga i, kažu kremanci, zbog toga je i vladao samo jedan mandat. E sad, mi smo bili u Kremnima i ispitivali da li će ta kremanska mistična sila i ovog puta da se umeša u izbor američkog predsednika i evo šta nam je rečeno. Izbori u Americi 16. godine su vrlo bili, po meni, kao i ovi današnji, su vrlo teški za naš narod i našu državu. Ja, kao monarhista, pravoslavac, patriot, borac za pravdu i istinu, svo vreme svoga života, ubedio sam sebe da nam je bolja solucija da pobedi Trump nego Clinton. Ali, pored toga što sam ja bio tog ubeđenja, nešta mi je i sugerisalo. Pričao sam malo prije onu priču da ovo samo prihvatljiva priča za verujuće ljude.
da kod verujućih ljudi anđeo sugeriše neko pa da bude. I po toj sugestiji ja sam stavio Trumpovu sliku, što se i desilo. Mi smo znači sliku stavili, Trump pobedio, posle toga smo pisali mu pismo, tražili da sarađuje i da se oduži. Jer i od pobede same nema ništa. Ako ne budeš posle sarađivo i odužio se, pa zar on potrošio, koliko rekao što je, 500, oko 600 miliona na kampanju, pa šta ti je teško 20, samo uloži 20 u Kremna i pobedio si. Sada ima u ovoj kampanji onoga svoga bogataša Maska, kako mu ime, koji kaže on ulaže oko 500 miliona. Pa donesi 50 Ukrajina i završio s posao. Eto, čuli ste Dragana Pjevića, šta on kaže i kako on smatra da bi trebalo da se kandidat Donald Trump ili možda i Kamala sazna za ovo proročanstvo, jer kako nam je Dragan rekao, svi NATO oficiri imaju po jedan primerak kremanskog proročanstva. Dakle, sve zavisi od toga kako će se kandidati odnositi prema Kremnima, a čiju će Dragan staviti sliku, to za sada ostaje tajna. E pa, videli smo, čuli smo, pa eto. Hvala Vukici na ovoj zanimljivoj priči. U Kremnima se odlučuju američki izbori, nema šta, je li tako, Milice? Nema, nema druge opcije. Čuli smo i videli. E, nek se.